Gospodine Đoše, vaša borba se nastavlja na dva koloseka i vi i Predrag Toši ste sada na treningu Radničkog. Imali ste i trening s podmatkom. Ono što je u centru pažnje, da se ne naljute ovi momci koji treniraju, to su igre fudbalera podmatka, s obzirom da se u Srpskoj ligi poodavno zna šta će se dogoditi na kraju. U Omlinskoj ligi je borba velika i naš tim, bez obzira što ima kvalitet, je u situaciji da se bori za opstanak. Dolazi OFK Beograd u subotu od 13 časova. Dolazi OFK Beograd, Beogradska škola fudbala. I mi svi znamo da je OFK Beograd, Partizan, Zvezda, Rad, klubovi koji imaju i tradiciju i fudbal gaje, a pogotovo u tim mlađim kategorijama su izvanredni. Tako da mi imamo u subotu jednu veoma težak zadatak da savladimo jednog ozbiljnog protivnika. Mi ćemo sve učiniti da tu utakmicu rešimo u našu korist. Sve je nekako vezano. I vi i Tošić ste i s prvim timom i s podmatkom, ali obojica nekako gledate da napravite takav balans da ovi mlađi igrači mogu da odigraju za podmatak. Pa u tom smislu, kakva je situacija pred subotu? Pa upravo ovo što ste vi rekli. Mi, ovo što se dešava u Srpskoj ligi, odavno je poznato. Tako da sada, nažalost. Nažalost, tako je. Sada je čitava orijentacija da omladinci ostanu. I mi sve ovo, da ne zapostavimo i prvi tim. Prvi tim je on uče čitav kolektiv. Tako da se orijentišemo i na jednom i drugom frontu, ali moram da naglasim da je akcenat opstanak omladinaca. To je rekao malo pre predsednik Dimitrijević. Dakle, akcenat do kraja sezone je da podmak sačuva status člana omladinske lige, a Radničke da igra za čast i ugled i obraz. Pa ja nemam na vaše pitanje niti šta da oduzmem, niti da dodam. Ono što je istina je to je da naš fudbal mora da doživi neke transformacije, da se igra, da ona ekipa koja je najbolja, da osvaja bodovi, da osvaja prvenstva. Kod omladinaca mi nismo imali, iskreno da kažem, do sada problema sa suđenjem i mislim i nadalje očekujemo jedno fair i korektno suđenje i u takvoj atmosferi mislim da imamo realne šanse. Kakva je situacija što se tiče igrača? Pomenuli smo prvi tim, nešto ćete morati da kombinujete, ali okosnica. Prvo pitanje je da li Vojelić izdržao kaznu ili nije? Ne, Vojelić još uvek nije izdržao kaznu, nije kažnjen 4 utakmice i Apostolović je tu dva igrača vrlo važna, golman. Da. I Apostolović koji je baš u formi bio izuzetnoj. I on je kažnjen, tako da oni dvojica neće imati pravo nastupa. Tako da od ostalih igrača... A koliko je kažnjen Apostolović? Apostolović je, još uvek mi ne znamo tačno. Za sada suspendovan? Da, za sada je samo suspendovan, odluka će se donesti vrlo brzo, tako, ali po onoj proceduri je to je minimum 2 puta. Dakle, izvešće to ono što u ovom trenutku je najbolje osim njih dvojice? Tako je. Ono što je najbolje u ovom trenutku osim njih dvojice, ne možemo da računati. Da zovemo ljubitelje fudbala, sad je važno. Pa važno je da podrže da ovu godinu ipak fudbalski klub Radnički završi, moram da kažem, delimično uspešno, ali uspeh je i omladinci da ostanu. To je znači vrlo važno za nastavak fudbala u Pirotu, a posle toga kad se sve završi vidjet ćemo šta će se reći. Dok prvom timu nije dozvoljeno da se ravnopravno bori za prvo mesto. Prvom timu nije dozvoljeno bilo i to smo se uverili onog momenta kada smo imali realno suđenje Svilajac Kladovo. Naši igrači su pokazali da su